E, zdravo, dragi moji YouTube-ovci, javljamo se tu kod Hayata, preko puta su ove zgradurine, ove... Zgradurine, Grand, Kafa, Dom Cafe... To je sve materijalno, ono, svi su ideja, onda Dom Cafe tamo... Ušće, tu je... Nema tu ono kao neki siromašni da stavio reklamu, tako što je. Nema para, samo neki bogataši stavili reklamu. Evo, ja vozim biciklo. Vozim biciklo, pokažite pokaži biciklo. Pokaži biciklo. Eto, ja vozim biciklo sa tri točka, kad ne mogu na dva. Evo, vidio sam jednu lepu devojku i... Sara. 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 Saro, što ti misliš ovako o životu? Prelep. Jednom se živi, radi šta god hoćeš. I šta da kaže ljudima da budu tako hrabri. Budite hrabri. Gledaj šta snimaš, nemoj tako. Malo budi ono, gledaj u kameru, mraje. Mraje. Kaže njima koji su u strahu od kamere. Da, ne treba ni biti, trebaš biti fotogeničan. A ne ono kao, nemoj da mi slikaš, što? Jo, ružna sam. A što žene kažu da su ružne, a lepe su? Svi su lepe, svi. Što, nisu sigurni u sebi, što ti misliš? Nemam pojma, ja volim da se slikam. E, viš, ona je hrabra, Sara je hrabra i je stvarno džedajski potpred. Zato, neće svi da budu, svi nešto kao, ne mogu sad, žurim. Ne mogu, posle ću, a što su svi tako zveze, ono? Nisu opušteni. Pokažite ljubav, šta, i ovako sve materijalno. Ljubav, svuda treba da bude. Ako nema ljubavi, onda bez veze. Bez veze je svet. Da. Tako je. A baš mi je lepo s tobom. I da pričam i da stojim ovdje. Super je. Baš si ono, imaš dušu. Hvala. I taj osmeh. Tako je. Vredi više od svih ovih materijalnih vrednosti. Mraje, i ovaj autobus prođe i ode. 68. On je konzerva. Konzerva. A mi imamo dušu. Imamo. Mi treba da delimo tu ljubav sa drugima, a ne svakoga da gleda sebe i da svakog jede svoj krompir. Da. Delite i taj krompir sa drugima komšijama i oni neka donesu paradajz i da zajedno večerate. Ne, svako gleda da uđe u stan i se zaključa. Samoća nikom nije donala dobro. Jeste. I pijte kafu sa komšijom, nemojte da pijete sami kafu. Sa mlekom. Sa mlekom. E, evo, Sara preporučuje. Sa mlekom. Evo, reci im neki predlog za doručak ili kaži nešto. Rolijela! Ja volim Nutella. Voliš Nutella? Tako je, Nutella. Dost, Nutella. Kako? Euro krem je bolje, nemoj da. Dost, hleb i kifle, samo naoč. Dva pačeta, ono... Dva pačeta su. I staviš u toste. I to... Ne toste, samo ovako. Eto, vidite, Nutella na... I sokić. I sokić, koji sokić? Bolji je euro krem. Sokođam. Evo, Sara voli sokođam. A što voliš, koji još sokić voliš? Pomoranđu. Pomoranđu, eto. A voliš pomoranđu, da igraš ovako? Da, da. Vočku. Eto, Sara voli vočke. A što vi volite? Šta ti voli? Evo, sad volim... Evo ove trešnje su nešto skupe, bile su neke malo jeftinije, sad su po 200 dina, 250. Ma strašno. A što su ljudi svi tako? Haos. Što ne dele to s drugima? Što samo gledaju sve? Pa trebaju sad, ova bile poplave, mora malo da dele. A mnogo su... A sad ovi deci daju konzerve, sardine i to, ovi kažu kako vas nije sramota. A što, nisu oni krivi što su izgubili u Brenovcu, što su izgubili kuće? A šta da radi? Takav život. A to je bez veze. A to se desilo na moj rođendan. Na rođendan? Zamisli me. Ja ono gledam TV. Ti se smorila skoro. Ja sam se smorila. Skoro mi niko došlo petor, ono, niz došlo. Nisi ni slavila kako ti prije rođendan? Ono, faktički sam gledala ljude kako ginu. Loša je energija bila. Loš. Strašno, taj 16. maj. Da. Moj rođendan, znači, pogodio si. On je baš, 16. maj 2014. je baš bio ultra, ono, znači ne mogu da verujem, ono, evo. Katastrofa. Znači, možda u 1000 godina, ono, desi se možda taj... Strašno, ja se ne sjećam da je niko bilo. A i godina je loša. Da.
Aj, vidi se, vidi ovo, leto, ode, mislim, jun. Znači, jun kao da, kuda je... Sledeće nedelje. Kao da je septembar. Znači, sve se poremetilo, klima se poremetila. I ljudi su nervozni. I svi su živčani, svi nešto... Nema, došao kraj. To da, ono, po Bibliji, ono... Ovo, potop, ono... Ne znam šta je. Beš bez veze. Da. Nema ljubavi. Kako je kod vas u školi? Su nastavnici dobri? To... Manje više. Vano se opisalo. Kako je bilo? Vano se opisalo. Malo tešno. Kombinovani tešno. Čekaj, aj sad prekini. Da, prekini to. Aj sad da pričamo za prijemni. Za prijemni.